Svake poslednje srede u februaru se obeležava dan ružičastih majici, a sad ćemo da vidimo kako je ta priča počela. Sigurno se pitate šta označava ružičasta boja u našoj priči. Ovo je međunarodni znak za borbu protiv raka. Sada ćete vidjeti kako je dečak iz naše priče povezan sa ružičastom bojom. Dan ružičastih majica je dan borbe protiv vršnjačkog nasilja. Sve je počelo 2007. godine u Kanadi, kada je dečak obukao ružičastu majicu da bi podržao svoju majku, koja ima karcinom dojke. Grupa dečaka ga je ismijevala i vršili su verbalno nasilje nad njim. Srećom, drugi učenici su to primijetili i sledećeg dana kupili 50 ružičastih majica da bi podržali svog školskog druga. Cijela škola je bila obučena u ružičaste majice i svi su podržali svog druga. Od tada, poslednja sreda u februaru mesecu posvećena je borbi protiv vršnjačkog nasilja. A šta je to nasilje? Pitali smo pedagoga škole Mariju Nikolić. Dobar dan. Danas je dan ružičastih majica. Danas smo ovde sa pedagogom Marijom. Da li mogu da vam postavim dva pitanja? Naravno. Šta je nasilje? Nasilje je svaki oblik jednom učinjenog ili ponovljenog verbalnog ili neverbalnog ponašanja koje ima za posledicu da nekoga povredi ili ugrozi na bilo koji način. Znači, ukoliko se bilo ko oseti povređenim zato što je neko drugi nešto uradio, znači to se već smatra kao neki oblik nasilja. Hvala vam. A šta je, koliko vrste nasilja postoje? Pa postoji nekoliko vrsta nasilja. Ono nasilje koje je negde najčešće u školi imamo, to su fizičko nasilje. Fizičko nasilje podrazumeva bilo koji fizički kontakt, guranje, udaranje, štipanje, tuče i tako dalje. Zatim tu je psihičko nasilje koje često podrazumeva, najčešće u školi imamo vređanje, kada te neko uvredi, kada te neko povredi na bilo koji način, kada ti nešto verbalno kaže. Onda tu mogu da spadnu i pretnje i ucenjivanja neka i tako dalje. Znači omalovažavanje, ismevanje, to nam se spada u to psihičko nasilje. Zatim imamo socijalno nasilje koje podrazumeva da isključivanje neke osobe iz neke grupe, znači bilo koji način, ili čak i ignorisanje može da spada u socijalno nasilje, znači bilo koji način gde nekoga pokušavamo da odstranimo od grupe ili da ga na taj način udaljimo. Takođe tu postoji i digitalno nasilje koje je negde najrasprostranjenije sada u poslednje vreme, to su nasilja koja se dešavaju preko Viber grupa, društvenih mreža i tako dalje. Znači opet neka vrsta vređenja, uvrede i tako dalje. Hvala vam, Marija. Nema na čemu. Kako se mi možemo izboriti protiv nasilja? Uvek budimo prijatelji i nemojmo dozvoliti da neko bude sam. Sve što liči na nasilje prijavimo, a pre svega da negujemo drugarstvo i ljubav. Svi treba da znaju šta drugarstvo znači. Zajedno smo lepši, zajedno smo jači. Svi treba da znaju šta drugarstvo znači. Zajedno smo i lepši i jači. Svi treba da znaju šta drugarstvo znači. Zajedno smo lepši, zajedno smo jači. Svi treba da znaju šta drugarstvo znači. Zajedno smo i lepši i jači.